Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati jednu igru po imenu šah. Pa krenimo. Inače igram na normalno, zato što profesional igra 3 sata, mu treba igram potes. Znači tu. Sad, a tu. Dam šah. On se malo lošije počeo. A ovako. On se meni ne smije da ga jede zato što hoće šah. Ali okej. Evo je mali tutorial. Ako hoćete da vratite potez, ovisnite da vam prikažem. Jednostavno kliknite na undo. I potez će vam se vratiti. Ali da to više neće raditi, ovo sam samo htio da vam pokažem. Naravno, nikad ne bi dao kraljicu za žabe. Koja bi to budala uradila? To je znači figure, da ne? Okej, ovaj meni će da slobodje prostor. Ajde sad. Čemu mi dao šah? Aha! Ako mi uzme njega... Ne. Ajde tu. Bolje njega zupne njega, tako. Da budem pa malo specifikacijom. Da ću ovog za ovog grupljiva. Jedan volim laufera. Okej. Tu ću igrati. Ne, tu igrati ne. Se zezne, izvinite mi. A ne, sada igram s non-stop s kraljicom. Ubio sam prva figure zbog ove moje kraljice. Prokleta kraljica. Ajde, pojedi. To je dobro za tebe. Zar ne? You get me one and only. Ne lupaj što za tako do kraja života. Pa dobro. Šašuh. Uzmem njega za džan. I mat, matira me svakom čast. Dakle ljudi, ovo nije to naravno. Try again. Okej. Sada ću igrati sa mojim drugom. Ja sam bijeli na crni. Evo ga, on igra tako. Ups. Ja malo ima stojim. Evo mi će ovdje. Gdje ću ja sad? Jesmo zgurao. Šalim se. Što si ga dao za džab? Tako bre. Tako da mako tu nema račke. Pa. U redu.
I da li je ovo mat? Ne, nije. A, dao sam kreticu za džabe kao i on. Nema veze, nema veze. Oj, pogrešio sam. Daj se oprosto, to sam tu. Dobro, onda ću ja ovdje. Da ću ja ti tu. Gde si pošao? Ti nameravaš na mog kralja? Pa neki da može prijatelj. Jo, si spoglup. Nije ti ovo top. Kako ste vi glupi. Jo, zarobio sam. Što ti sam stopao majke, stvarno majke ti. Opa, vidi potez, evo ti tu šah. Dozimo za džabaka. Mogu si mi podeš što pa retardi. A joj, shvatam šta da me kao neće. Aha, ti mene pokušaš da pomitiš. Budalo. Ne moraš. Sad ćeš ti da vidiš. Jer niješ da taj mat, pa ne znaš gdje je bio. Ajde da vidim sad. Neće da uzme. Tako glupo. Opet je šah. Ne. Pazi, uzadio. Uporno. Ti pričaj. Pardon. Ovo nije ništa velik potez. Opet sam malo. U redu, to mi je začarno. Ups. Malo greška. Kako sam glup. Ovo je bio potez godine. Ovo je bio potez godine. A šta sad? Ne može igra s tim. Lepše, mogu sam lepše. To je bilo to za ovaj klip, vidimo se vrlo uskoro.